Je, ne mogu. A šta si stavio ovaj blok, budalo jedan blok? Stavio sam da nam ne laze zombi. Lava, ne, zapalio sam se. Tine, gori. Ah, ljudi, evo nas, novi dan, što bi rekao jedan, novi dan, nova nafaka. Uglavnom, ljudi moji, dobro došli u novu epizodu u Minecraftu. Danas ćemo da napravimo jedan mali prank na KC-a, ali prije samo početka videa, ljudi, zamolio vas sve da lajkate ovaj video i naravno da se pretplatite kod mene kod KC-a i naravno kod njega pogledajte iduću epizodu koji izlazi u 12 sati, ali ne zaboravite uključiti ljudi notifikacije, čisto kako vam iskočio zapravo naš video čim ga izbacimo. Danas ćemo ga probuditi sa jednom, probuditi sa jednim predivnim zvukom kao i u zadnjem jutru, ako ste pogledali prošlo epizodu, ali morate pogledati, uglavnom gledajte sad ovu. Ajde, budi se mali, alo! Ajde, mali! Ajde, ustaj! Ustaj, mali, ne žali metaka, ajde! A sad ćeš vidit! Daj mi, E, neće više biti tog zvonca. Vraćaj to, vraćaj vamo. Ma nećeš više ti zvon. E, Saši. Dođi vam. Ne, dođi vam. Ti ne šalije se s evo zvono. Ti ćeš meni uzme moje zvono. Joj, ljudi. Dobro, došli. Idemo gore ovo na brzinu opet ostaviti. Kaci. Ma meće da jedan porazbuti. Nemoj više, molim te. Na glava mi puća mi glava. Joj, vidite ljudi, dobili smo novog člana. Ovo nam je sad posto... To su oni crni. Malo su se tamo igrali. Uglavnom, kad je danas imamo jako puno posla. Moramo da napravimo malo veću farmu. Znači da napravimo neku farmu na kat kako bi malo bilo lakše, jer vidiš nemamo baš prostora, nešto vele. Tako da danas će morati iznad ovoga napraviti neke stepence i put da mogu lijepo ove svinje gore da se popnu. Jel to neki problem, olču lijepo da vidimo. Iznad svinja bola, iznad krava tamo, vidiš da ima mjesta. Malo ćemo to još proširiti. Ajmo i moram ogran napraviti. Cuceki, vi ostanite tu, nema hrane trenutno. Inače, kao što vidite, napravili smo neke nove enchanting stvari, tako točno imamo bukove i začarali smo. Ine, aj reći dragička. Dragjačka, šta ima za mene? Jo, ima name tag, da mogu ja staviti na njega. Evo ti, da, voš. Ček da vidim. Ne mogu, ovo sam ide na mobove one. Jaj, odmah sam njeg, ej, alo, aj vam. Možda i pustim? Ne, dobro. Dobro, mi će tamo doći, ja poslije da vas nahranim. Idemo ljudi sada napravimo brzinski tu farmu. Napravit ćemo gore iznad, trebamo malo još to proširit. Čekaj da ih nahranim ja malo. Ali znaš kako ćemo to najlakše napraviti, Kaci? Nemoj sa hran, hrakća će mi tu balan. Znaš šta ćemo? Ali stavimo ono sjenu, onu balu sjena. Mora ovo nešto deset, oma poče priča. Stani. Treba nam, brate, drveta nam treba, znači milijon. Zapravo možemo treba nafarmat ako nemamo. Pa mislim da bilo okej da nafarmaš drveta. Nema ni ovdje dole. Ajde, nafarma, ja ću moj klijent. Kako ti, bijelo, žuto, crno, oak, oak, znaš kakvo je oak. Njega najviše koristimo, tako da idemo. Oak je, ko je? Bijelo. Bijelo. Šalim se. Ovako ćemo... Imamo ovdje tu ovo, hoćeš da ovo porušim, ovo tu odmah kod nas. Ruši. Koje ćeš rušit? Česti. Ovo. Ma ne ruši ta, ne ruši, evo ti vam brda, ruš to da imam bolji pregled, ba, to ostavi tu. Gdje, ovo tu. Dođi vam, evo tu. Jao, ti ne ubi ga. Nemoj ga pogledat u oči, ne gledaj ga u oči. Jao, ti izgotav. Ne, naljutio si ga. Bješ, lupi ga. Ma neću ga ja lupim. Ma bječi. Lupaj ga. Evo ti budalo jedna. Da to više nikad nisu radio. Aj, kaj me srce ne prekinu, džel. Oj, šta je napravio? La šećera. Oj, ljudi, bav, srce mi je stalo. Znači, gotov sam. Znači, bijelo ovo trebamo, znači, dobro. Joj, kaci. Šta, kakvo, bav, bijelo? Gdje si ti?
Jesi na brdo gore ošao? Ma ja, gore pić, tako. Ma gore na brdo, ostavi kansa ti drveta, bala. Što? Što? Pa na brdo gore napravi. A nismo džaba, a joj, dobro, evo, bala, joj. Dobre, čuješ me, dobre, šuti. Gdje ona hrana, da mi hrane. Pa pravili smo, evo ga stekovi, da mi stekove ima. Joj, čuj gore Rexa što laje. Kad se da nisi ti možda gore ošao, morao sam i malo pust da se šeću. Aj to ćemo na brzinu da je pustim da sad ne mogu. Joj, neće maće doći za mnom. Šta si rekao, slabo te čujem gore. Udalo, samo ti, ajde, samo ti radi. Dobre. Joj, čovjek. Ne, šta uradi, tine crni, tine. A gdje ćeš vidjela? E ti pošto si izašla, evo ti zakaznu. Šta imaš izlaz, šta imaš izlaz, šta imaš izlaz? Jo, jesu nestrpljive, majko mila. Ovako ćemo. I napravit ćemo odmah neki put. Ovako. A, to ćemo uspjeti uz pomoć ovoga. Ček, imamo jedno jaje, ajde ga šibnemo tamo. I ništa od njega. A, trebaju nam stairs, naravno. A, ček, kako ćemo ih popiti? Odavde odmah krenut, ovako. Treba nam ispod birč, aj stavit ćemo ove. I dobili smo ovaj ender pearl, sad se moramo malo portat. Mogu sam i od ovo staviti, ali nema veze. Joj, sad sam ga previše tutnuo. Čekaj, ovako, to je to. Ajde, popni se. Tu, i mislim da je to to. A ima li onog međeda, će li on doći ovih dana? Joj, nema mi dovoljno. Hoće li on s tim drvima više, brate, koliko mu treba? Ne mogu da ogradim kako to spada. Sad kad ih budemo prevozili. Alo, veđe, devoj! Alo, ajde, bolan, dolazi, evo. Pa godina ti treba. Me čuješ? Ma me ne čuješ? Čujem te, nažalost, evo. Pohiti vamo. Evo ide, a što jaja ova nisam kupio? Ma joj, i ti jaja, ajde, donesi stave van drva, no, bolan. Moramo gradit. Ugradit, bolan, mora. Pa evo. Čekaj, trebaš ograde, pa imam ja ograde. Ma ne treba mi ograda, veđe, de jedan, treba mi drvo da sagradimo gore. Daj to vam, ajde. Kako se napravi? Evo, pa stavljaj. Ne, 61. Aj, stavljaj, idem po još, no. šalim se, dobro se napravio. Čekaj, hoću sad tu po još, evo još malo. A ti, ajde, a što ne porušili ovu šumu tu, smeta nam? Nemoj ruši, brate, pa naš ako je... Tu ćemo napraviti neki rezervat, ovo ono, napravit ćemo neke dobre serijale tu, znaš, nemoj tad igrati. Dobro, neću biti. Tako, idem ja još gore, ljudi, ovo brzinski da poslažem. Gdje su oukovi moje oči, moje lijepe. Gradsko si dijete, brat moj, moja braća. Ajmo, 1, 2, 3, 4, ovo brzinski radimo. Joj, ako budem ja gore, stavi ma da se rani, bit ćeš ovo. Joj, ali se glasaju, kad se, pa gore su neka ti kad spavaš. Šta si rekao? Ništa rekao, samo ti to radi. Evo, ide. Da, dobro sam. Neka... Rane ti maječne, kako sam pao dole. Joj, ko će sad uzverat gore? Ajmo, 1, 2, 3, 4. Ajmca je draj, dobro je, preskočili smo. Morat ćemo ovako, vidi sam ja to. Joj, gdje sikira, aj ovako će mi to. Da napravimo sebi odmah neki raspored. Neka ove stvari ovdje, ograde isto neka ovdje. Sikira mi umjesto ovog mača trenutno treba. Ajde malo brže, tine, malo brže unazad. Joj, gdje se onaj mogu mi zagubio. Da nije ošao sam pit, joj, bude lošo pit, zadavit ću ga. Ajmo još jedan red. Ne, joj, znao sam ljudi da će mi se ovo desiti. Ajde, nema veze. Aj, poludiću. Evo ga. Evo me, tine, slušaj, imam problem. Kakav problem, šta si sad uradio? Puče sjekira. Da li je pukla? Dobro, ne treba ti više. Saš ti na gond gore. Idi, nađi krompira, gdje god nađeš, znači, dobro je. Krompir, pa jesi ti normalan? Šta ti ja lično čovjeka koji pronalazi to? Pa da, malo da. Tine, što spajaš toliko tu sa kućom? Spajam, brate, da ne pobjegnu. Ma čuti, bolan. Gdje da ogradim ovo, još malo sunce zalazi, brate, nismo veleni krenili kako treba. Čekaj, sad ću ja napraviti. Ne trebaš sad ništa više pravi, sad ti njen trebaš pomoć kad si. Daj, donesi krompira donesi, potatoa malo. Ja, kaže, nema vuda, vidi ovo. Pa nema. Aj, bola, donesi krompira da im moramo gore izvesti. Evo, sači, čekaj. Čekaj, ovo tu treba staviti. Jesi to mislio tu stavljat? Alo, česti. Međite. Pa tu sam, evo, pomažem ti da ti pomogu. A šta mi imaš, pomaž... Gdje je krompira?
Evo, jesu krompir, jedan. Krompir. Evo ti wood sam, čekaj. Krompir, krompir. Šta, molim? Krompir, ne drvo, krompir. Krompir. A majko, joj, gledaj, zalaska sunca, joj, kako je ovo lijepo, ali nije lijepo, zato što skat cijelom moram živjeti ovo sve rad. Aj, pa treba sad čovjek kuda sve to, ali dobro sam ugradio. Čekaj, sam da vidim kuda će ih provući, ma provući ja njih. Uda, pa ne mogu, one uda, ma ja to tu zgice, nisu one toliko kleveraste. Tako da ćemo i gore pomaket, ljudi moji, i ovo ćemo skloniti, napravit ćemo ljestve negdje drugo. Došle ne ljestve, nego, zapravo možemo i ljestve napraviti, svejedno nam je. Ili ovako neke stepence, bilo bi dosta bolje. Ljudi, sad ćemo mi njega da prinkamo, čim idući puta se probudimo, sad sam ga morao nekako namaviti. Alo! Ajde bolan, hoćeš doći, hoćeš donijeti to krompira, brate, treba ti 3 dana. Pa čeća, šta ga nisi uzeo tamo dolje sam? Ja ti moram, pa, evo. Pa ja gradio, vidiš ovdje okolo. Ovo krivo, de vraćaj to slučajno. Evo ti tvoja. Pa šta Karime. Meni daješ, eto ti. Evo ti. Dobro. Evo ti. Dobro. E sad KC, znači biži odatle. Ovako. Evo, bježim. Dobro. Što bi njih ti ajte vam, aj gice, ote vam, oj vidi man. Sad. Ala šećera, šta radiš? Slučajno, dođi ovamo, budalo jedna. Vidi ovo, dola ste vam, ajde vidi ovoga, šta ti niješ jesti, jel niješ jesti, svinja niješ jesti. Ja nahranio jednu i drugu i evo malog. Ajde, ote vam, ne radi to, pa nisam još privuku. Dobre. Pa ček da zagradim sad ovdje. A imam li jedna ona vrata, nemam, to ćemo otići dole napraviti. Dobro je. Evo i množe se. Ha, množe se, gori su nego ti. Pa zatvorio si i mene sa njima. Jesam, skloni i stavi odmah nešto, ali ako evo, izađe jedna... E, molim. Alo! Šta je? Pjesala si me u čošak! Budala, znao sam ja da sad ni ne možete na zelenu granu izaći, nema šansi. Joj. Kako te sad ja ti ne izaćem van? Pa, nemam ja vrata. Ajde, stavit ću ja, jesi pekinezer. Ajde. Aj, stavi. Skloni jedno. Joj, imam s pikeksom. A nemam sjekiru. Dobre. Eto, aj, jes, to bravo. Teško bilo. A to nisi odmah stavio, to bilo teško. Pa jest, teško, zato... Čovjeka pošalješ sam da drva donese i on... Ma ne udaraj s tim. Dobre, nije. Džaba, uništavaš. Pa ljudi, mi trošimo dijamante i on je bukvalno troši, ali bez ih troši. Aj ti, kad si, na šta bi ti trebao? Aj ti ovo ovdje do kraja dovrši, joj. Aj ovo, alo. Međede. Aj ti sam vam pokušaj. Ma šta imaš bez bar? Ajde, reci vidi, šta? Tamo pokupi sve ove, vidiš ovo je vamo, sve sruši, ovo ovdje. Vidiš? To sve sruši, to dobro, sve sruši. Aj čekam, moram si sjekiru napraviti. Ajde, napravi ti sve sjekiru. Ljudi, idemo sad brzinski gore da se popnemo. Idemo napravimo jednu malu zamku. Ali morat ću gore da budem, da ga točno sačuvam. Sad ljudi, imamo jedan problem. Ja želim da ovdje napravim jednu njemu zamku. Imamo li? Jo, nemam. Ala šećera. Tine, evo mi! Ala šećera. Dobre. Ljudi, uglavnom mislio sam okolo da stavim ovako blokove metalne. Točnije čumene metalne kamene. Ali treba će otići po njih. Alo, međede. Joj, pa jes radio to. Rušim sve, aj šut. Ruši srce. Čekaj, sve da srušim i stepenice. Ma ne, ba sruši stepenica, mama. Ja, niješ ma se penjat, vele dogore opet. Pa evo ja rušim. Pa ruši, tako je. Uglavnom kad se ja idem malo spavat, pa vidimo se odmah ujutro ti to završi. Pa eto, znači odmah ćemo nešto uraditi još utra, ajde. Ima posla da se radi. Tine, imam jedno dis, Tine, alo. Šta je? E, a da ovdje postavimo stepenice neki dan ovdje s ove strane. Može, postavit ćemo. Ja, aj čubo se ovdje. Ajde, laku noć. Zombi su krenuli, evo vam, vi ustanite, evo i tebi malo, dinam i ovo, joj, narasto mali, dobre, ala onaj već zaspo, idemo i mi ljudima i spavat. Šta je ovo? Ala šećera, dobio sam još jednog, pa imat ću vas 100 ljudi.
Imat ćemo 100. Dede, dobili smo ovam experience neki. Što je ovo? Bolo, šta vičeš ti? Alo, Bolan. Alo, šta je? Ja, 8. level vam ovo naš. Pa, ja 22. isto, zato vjerovatno smo enchantali nešto, šta? Od toga ja može. A, Tine, piši, izlazi, izlazi, Bolan, izlazi mi iz kuće, izlazi iz kuće. Ubiće me ovi tvoji, šta je ovo, Tine, pa ne? Pa naljutio si. Tine. Bježe odatle, bježe odatle, vrata. Dođi, dođite malo, dođi, dođi vam malo. Ćako. Pa mene ovi tvoji ubijaju. Pa ubijaju te jer si nepoželjan ovdje. Budala. Sjedaj tu, moram ti gujicu spašavat. Dobro, neka vas tu, ajde. Ne, niste gladni, niste, dobro. Kaci, imamo još neke stvari. Dobro. Trebamo završiti gore na kući nešto. Sačekaj mene tu, idem ja da obavim jedan posao. Ima tome jedan čiko zvao da podnesem ja malo mesa. Ajde, eto mene brzo. Ajde, sam polako. Alo, idi tamo na farm, ima puno sugar cane i toga, svega moraš to da poštiš malo. Saču. Ajde. Juj, što je naraslo, nije nikad volko naraslo, buras. Laš šećera šta ga ima. Ovako i ovako. I ovdje ćemo ga čekati bukvalno slavom ga čekamo, ali ćemo zalit vodom odmah dole čim to završi. Tako da idemo ga sad brzinski za da on nama dođe. Čekaj, ima neki prolaz da ga zovem. Alo! Međete! Alo, kad si? Marko! Jel ti to mene zoveš? Ajde, Bolan, dođi, pomozim, pa ne mogu sve sam, majke. Evo, sam da ostavim ovu hranu što sam se kupio, sam malo. Ajde, treba mu čovječe 3 godine. Evo ga, ljudi, dolazi. Joj. Alo, međe, evo ga, šta je bilo? Ajde, dolazi, pomozi mi gore, malo, majke. Da doćem gore, a što ćemo gore? A de, Bolan, ajde. Buraz. Ajoj. Je, ne mogu, a šta si stavio ovaj blog, budalo jednak blog? Stavio sam da nam ne laze zombi. Lava, ne, zapalio sam se, Tine, gori. Joo, budale, gorim. Ne, umriću, kako da, ne, voda. Eto vode. Voda. Eto vode. Budalo jednak, kako se ovu, zapalit gore, gdje bure, tamo smo sagradili to gore, nemoj. A morao sam malo, brate. Dobre jedno, di si sad, tu si, a? Ne, nemoj da moram cukice sad, nemoj da cukice moram sad, jel ti jasno? Dobre, ne, umriću, nemoj. Ljudi moji, evo ga, napokon smo ga uspjeli prankat, pa evo ti, neka sam za sve ovo što s time radio, što sam zezo, ljudi, sad smo malo, ja mislim da smo čak sad i kvit s ovim prankovima. Ja te nisam zezo. Ma nisi. Ko sam pao? Ovo je mali prank bio za tebe, KC, tako da nadam se da si uživo u njemu. Uglavnom ekipa, to bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da su uživali u ovom pranku, nažalost, morao sam da malo odugulači kako ne bi skonto da ću ga prankat, jer sam to na početku radio, vjerovatno bi očekivao još prankova, pa ne bi ništa uradio što mu ja rekao. Uglavnom, ostavite like, pretplatite se na kanal ukoliko još niste i posjetite dole brzo KC u kanal, imate prvi link u opisu, imate link do njegove epizode, a imate također i link do playliste gdje imate sve naše Minecraft epizode redom kako idu prva, druga, treća, četvrta i peta, tako da pogledajte i uživajte, znači slobodno se možete zavaliti, ima sigurno 2-3 sata materijala. Uglavnom ekipa, vidimo se u idućoj epizodi, a da tad, adios ekipa.